Svaki santimetar dalje od Zorice ti postoje na mikrofonu. Ja možemo? E pa, dobro dan. Opa. Dobar dan i dobrodošli svima, kao što sam u najavi rekla. Danas smo ovde da proslavimo prvenac Barbare Bobak, prvi album Barbariza. On je danas sklopljen, no tako? Danas je u celosti, Akt 2 je izašao. I ovo je za Barbaru zaista veliki dan, budući se radi o njenom prvom albumu. Sve o istom, danas je ona na raspolaganju za vas, da vam sve ispriča, ali pre nego što dođemo do toga, ajde kratko, kao što nalažu pravila da nazve malo porazgovaram. Barbara, pre svega, dobar dan, evo, ugostila si nas u pravoj vojvođanskoj atmosferi, čak si došla i na ploču. Nego šta, pa ja uvek rado ističem odakle sam, ja jako volim Vojvodinu i moj Novi Sad i mislim da onako to, ovo je jedna realna onako predstava mene i mog karaktera i svega što ja volim, tako da čuju se tamburaši u pozadini, salaš, životinje, Vojvodina, tako da eto, nadam se da vam je lijepo, kao i meni. Na ovom drugom delu albuma, čak 5 pesama, mislim, jedna više nego u odnosu na prvi deo, želela si da iznenadiš publiku, tako? Jedna balada, 4 brze pesme, ajde ti reći nešto više o njima. Pa, zapravo, skroz je bio drugačiji plan. Bio plan da izađu 4, međutim, onda se pojavila Sara Zmilutinović sa svojim demom, koji nas je oborio sve s novo i onda smo odlučili da ipak bude 5 komada, iako je Mirš insistirao da bude 4 zbog sreće, zbog sujeve, ja param broj i ostalo, ali na kraju ipak ispalo 5. Meni je mnogo više po mom ukusu ovaj drugi deo i mnogo je, iako mi je prvi deo naravno odličan, ovaj nekako drugi deo mi je onako, više smo se svi upoznali, kako bih rekla, i shvatili smo koji je senzibilitet i publike i svega. I nekako, po mom ličnom senzibilitetu je pesma Kaos našla zaista kaos, da vidim da je tako i na mrežama, vidim tako i po pregledima. Jedna je trenutno najslušanijih. Reci mi, da li u ovom trenutku gledaš koliko imaš pregleda na YouTube-u, na streamovima, kako komentari idu, koliko lajkova imaš, jer to kređuje to. Ja sam rekla, rekla sam svima, znači nemojte ni slučajno da uplaćujemo reklame, nemojte ništa, znači sve ide organski, samo pustite, oblačite. I ja kad sam došla vamo, bi bilo vreme, već mi izašao, već je to izašao na YouTube-u, ja sam krenula da objavljujem to na story i na profil na Instagramu i mene toliko ljudi tagovalo na storiju da meni zapalo Instagram bukvalno. I ja nisam mogla 2 sata da objavim na svoje sopstvene pesme, na svoj sopstveni profil, tako da ne pratim ništa, ne ulazim nigde. Popila sam da rakija super mi je. To primećujemo. Reci mi od kolega kod je prvi čestitao, to nas nekdo najviše zanima. Aleksandar Prijović, Teja Tairović, nikde su prve. One su imale brze prste, tako? Reći mi ko je tvoj lični favorit, koja pesma je onako po tvojom ukusu? Ja na to pitanje pokušam da odgovorim već 3 meseca, bukvalno. Svaka mi je, ne jako prišao ovo zvuči, ali stvarno mi je sadržaj, svaka je totalno različita. Uboli su me i sa tekstovima, i sa melodijama, i sa aranžmanima, tako da meni su stvarno... Tromince između Haosa, Slabijeg i, Bože, Skotine. To su mi onako kao naj, onda su mi Edipi i Almatu, iako su mi sve tu negdje, ali to su tako neke sitne razlike, eto, koje sam u meni mogu. Evo, rekla si sve da nisi uplatila reklamu za pesme koja ti je omiljena. A mene zanima, malo i tabloidni, ajde zbog mojih kolega da im malo pripomenu zbog njihovih intervjua, stvari koje ne znaju, iza kulisa dešavale su se, to je pesma Haos, koja je promenjena u poslednjem momentu. Pesma Haos imala totalno drugačiji tekst, totalno nevezani i uopšte i tematikom, znači nikakve veze nije imao taj prošli tekst i ovaj. I mi smo se dogovarali da ga menjamo i ja sam trebala da dođem kod Dejana, znači dan pred snimanje spotova smo se mi dogovarali da ja dođem kod njega i da snimim Haos. To jest, ja nisam ni tad ni znala uopšte koji je tekst. Ja sam trebala da dođem kod njega u 10, oni Mirsa u pola 10 taj tekst napisali bukvalno za 20 minuta za Haos.
I onda smo mi posle, mislim, ja sam došla s Andreanom, tu sam napravila jednu kardinalnu grešku, jer ovaj, posle smo odlučili da ćemo ipak da pijemo pivo i da zovemo Prijovićku. Ova je konferencija završena. Tako da, to večer nismo snimili. To večer nismo snimili, nego smo snimili malo kasnije. Ja sam spot snimala bukvalo na Dejanov demo i na Dejanov glas. I to je bilo vrlo interesantno, jer su, dosta njih je na snimanju pitalo kao fazonu, kao super mi ova pesma, super su mi reči, ali kao nešto kao čudno joj glas zvuči, niko nije ne skata da to Dejan peva. Tako da, eto, interesantna ova priča, ali eto, ispale su pure grešne. Dobro, da ja sam više mi zadržavala kolege, pretpostavljam da imaju što šta da te pitaju i da si mi bar malo pomogla ovim pitanjima, prepustam te njima, a tebi želim sve najbolje. I da ovo leto bude tvoje, pretpostavljam bit će radno, prvi put Top Hill, evo to nismo najavili. Da, 27. bilo, ja mislim, 27. bilo radimo ovaj Top Hill i malo se bojim, ali bit ću okej. Nema razloga, hvala ti puno i evo uživajte.